ono kad me pitaju koliko uradiš sklekova, ja kažem sve. Sve? Sve. Bravo. Tako da one ploče su išle sve. Dobar dan ili dobro večer, vreme se promenilo upravo danas. Sad smo vratili unazad i evo nas, ja i moja draga Bojana, sad mogu da kažem šampionka. Napokon, da, sa srećom, ostao sam vam dužan da ona nešto kaže. Zato što juče kad je bilo takmičenje u Čačku na kojem je Bojana pobedila u kategoriji Masters Body Fitness, a to su žene preko 35 godina, a takmičenje je Diamond Cup koje je zaista jedno od prestižnijih takmičenja u okviru sporta kojim se mi bavimo, crkla nam je baterija. Đole je toliko snimao da nismo mogli da Bojan uhvatimo, pošto je Bojana imala momenat da je zbine pravo otrzu sklačionicu, umjesto kao pojedine takmičarke tamo da se naslikava, nasnimava, našeta guzicu, pokazuje sise. A Bojana je stidljiva. A Bojana je stidljiva, ona se nasmejala. Ljudi, da vam kažem, vidjet ćete na takmičenju, čućete sigurno možda i mene, smej se. Ona se nasmejala kad su rekli da je pobedila. I to je prvi osmeh njen bio. I posle toga pored mene. Se samo smejala. I posle toga i dan danas ne skida smislica. Kad treba ona, ukočila se. Ono sam ja htio sada da pričam sa tobom, ja sam tebi da pričam ljudima kako je došlo do tvoje izbacivanje u takmičarsku vodu i pojavljivanje u tom svetu bodybuilding fitness takmičara. Ja sam kad se otvorio ovaj Hilej od veliki video tebe, pre toga sam te negdje snimio na Instagramu i napisao ti jednu poruku da bi ti bila fantastičan takmičar, da to hoćeš. Koliko se sjećam i tada sam rekao ti možeš da budeš šampion, ako se sjećaš. Da. I onda smo odradili jedan trening tu, ja sam u tom periodu kad sam tebe upoznao bio u tom detox tretmanu, kako duhovnom čišćenju, tako i telesnom, bez hemije, na postu, vegan, crkva, operacija, tako, operacija, druga po redu. Da li si ti meni verovala, tad počet ćemo od toga i šta si ti mislila kad smo se mi upoznali, pa ćemo da polako dođemo do dan danas. Kako je to za tebe bilo? Kako je to za tebe bilo? To je iskustvo. Pošto ja ranije nisam imala tih ambicija da se takmičim. Da. Kada si ti video taj neki potencijal u meni, ja sam ti odmah verovala. Ja sam ti odmah verovala. Odmah sam ti verovala i sad mi je žao što ranije nisam krenula. Dobro. Sa svim tim takmičenjima. S tim takmičarskim lifestyle-om. Da. Pošto to nije samo kao što si do sad radila. Ti si, koliko ja sam pričao s tobom, uvek vodila računa, trenirala dugo. Koliko već treniraš? Treniram već 10-12 godina. Ono, teretanu. Teretana. Pre toga su bili grupni treninzi, pilates i aerobik, svašta nešto. Odbojkom sam se bavila kao mlađa. Ali teretana jedno 10 godina. I ti si, kažemo, živjela polu takmičarski život. Kada, ja nekako, kada porediš ovo što da, smo sad radili, da. Od kako se znamo, do onog kako pred... Kako se znamo, je... ja mogu da kažem da sam preko cijele godine, ajmo reći, u polu takmičarskoj formi. Pa, više, 80%. Da, tako da meni uopšte nikakav nije bio problem Ovo da izguraš. Ne, znači ja sam bukvalno ono 3 dana pražnjenja, bez ugljenih hidrata, ostalo sve jedem normalno kao što se inače hranim. Dakle. Znači nisam nikakve rigorozne nije dijete. Nije to zatezanje bilo neko ne, za tebe ne, i za tvoju psihu? Ne, meni je to jako lagano bilo. Da. Ti si predodređena za ovaj sport, ja sam tebi to i tada rekao. Sad ćemo se vratiti opet na to vreme. I evo, kažeš da si mi verovala. Onda se dešava da mi krećemo u saradnju i prve tvoje pripreme. Malo smo samo modifikovali način treniranja. Ja sam tebi po slobodnoj volji, pošto ti dugo u sportu, a i sama držiš treninge ljudima i pišeš programe, malo sam ti samo, da kažem, uradio upgrade onoga što ti radiš, tehnikom smart easy treniranja, da ne dođe do povrede. Malo smo iskreno zajedno zaokružili. Da. I prvo tvoje takmičenje, Kup Beograda. 29. maj bio je, dešava se da mi kasnimo na kategoriju, a? Kasnimo na binu. Na binu. Ništa, mi smo bili opušteni skroz. Totalno smo promašili tajming. Totalno. Rezultat 3. mesto, da ti kažem pravo, nekog bi to demotivisalo, ali mene nije. Znaš zašto? Ja sam i dalje verovao u tebe jer ti imaš takvu figuru da jednostavno ti u svako doba dana i noći spremna, nespremna da izađeš, ti ćeš uzeti jedno od prva 3 mesta. Ali nama nije bio cilj 3. mesto, već 1. I onda, bilo je kod tebe lom u glavi, da li ćeš dalje nastupati ili nećeš, malo je bilo tu.
Da. Dobro, mislim, ja sam bila zadovoljna s obzirom da smo i kasnili i da nismo uradili taj završni deo kako treba. Dobro. Pa i nisam nešto bila demotivisana s obzirom da mi je bio prvi put da sam se takmičila. Tako da, ali da, dvoumila sam se da li da izađem drugi put. Jeste. Tako da sećaš se kad si me pozvao, kad si me pitao, si ti počela da se spremaš, ja kažem ne. Mhm. Kakva je forma, rekao... Katastrofa. Ništa. Ja kažem, šta se dešava Bojana i šta se dešavalo od tog maja? Ti da. Nisi... Ne, vidi, ja sam rekao, ok, vrati se u normalu, veš buckaj. Nismo se čuli 2-3 meseca možda i kad sam te čuo, ti kažeš, lepi, ja 3 meseca teg nisam takla. Da. Ti si totalno... Ja sam se totalno opustila. Prvo je kao bio, ajde da se odmori malo od takmičenja, od priprema, 7 dana, pa ću krenuti. Pa onda umeđu vremenu sam otišla na more, pa sam se na moru baš opustila, iako tamo imam svu opremu za trening. Čak nisam ni šetala, mrzlo. Ni plivala. Samo sam se odmarala, jela, i to jela ono kako ja inače ne jedem. Tražila si. Da. I onda kako se zove, kad si me ti pitao, ćeš da se spremaš, šta, kako, rekao, ne znam da li ću uopšte stići, 5 nedelja je bilo. 5 ili 6? 5 nedelja. 5 nedelja? Da, 5 nedelja do... Državnog. Do državnog. Do prvog takmičenja. Da. I još 2 nedelje za ovaj Diamond gde si pobedila, da, 7. Da, 7. I onda si rekao, ajde spremaj se, pa ako se spremiš, spremiš, ako se ne spremiš, nećeš izaći. Ti u tom momentu nisi verovao u mene. Pa Boga mi, da ti kažem iskreno, kad sam te video, posle, ja kažem u sebi, brate, 5 nedelja, što je nisam pozvao bar 3 nedelje ranije, ona je katastrofa. To, a neću da ti kažem, da te ne demotivišem, ali se vide, poznaješ me, pa u mojim očima ti možeš da vidiš nekad i da ti ne pričam. Ali, da. Evo sad javno ću kažem, ovo je prvi put za moju takmičarsku karijeru koja je od 2005. do danas da upoznam nekoga, muško-žensko, da je uspeo od totalnog netreniranja, nevođenja ishrane, da za 5 nedelja se spremi da bude na bini Pandam, onoj prvoj. I pitanje je bilo kako su tada glasale sudije, jer ja nisam sudio, a ne zbog toga što ja nisam sudio, već zato što iz X faktora, bar bih volao da vidim bodovanje. Pitanje je zaista da li je onom danu na državnom šampionatu, kad si bila druga, ona odluka merodavna. Moglo je da bude i drugačije. Ali da ne ulazim u tu sudsku odluku i da ne bude neka sad priča, ej, kao šta, nisam pobedila, nisam, izgubila sam zbog sudija, mi poštujemo tu odluku, ali ne bi bilo ni šteta da si i tad bila prva. A to je samo 5 nedelja, alo? Da. Znači, 5 nedelja. Nikad nisam vidio nekoga da se za 5 nedelja spremio za takmičenje. Čak i, ja mislim, 7 ili 10 dana pre nastupa, da, pre državnog ovog prvenstva, da. Dijana, ja mislim da me gledala, tad pozing sam s njom radila, mm. Ja, ona je isto bila u fazonu kao, valjda ću spremiti formu uopšte. I ona je bila, ja? Ja sam bila tad masna, punjenje sam radila, bukvalno 3-4 nedelje sam se samo punila i pošto znam da kakav mi je metabolizam i organizam da ću da se ispraznim brzo. Da. Dijani da se zahvalim na pomoći. Žao mi je što nismo mogle i više da vežbamo pozing, jer ajde, trening je ono meni lagan, ali poziranje je malo teže. Tako da Dijana, hvala. Dijana Jovanović, to je naša međunarodna internacionalna sudija, bikini takmičarka, šampionka i žena od mog prijatelja Vladice Jovanovića, koja se inače bavi pretežno ženskim delom našeg tima. Bojana je prva bila u ženskom delu Alfa Body tima kad sam počeo da okupljam ekipu, a Kruška je u muškom delu tima. Tako da možemo slobodno reći kapitan za ženski deo, to si ti Bojana. Teo sam te pitam, kako je iskustvo za tebe ovaj Diamond Cup bio, pošto posle 3. mesta budeš druga, pa posle 2. budeš prva. Onako kako bi recimo trebalo da bude. Išla si stepenik po stepenik. Pričaj malo sad i gledaocima o tom danu, odnosno, ja sam te vidio uveče. Jao. I došli mi u Čačak. Smestili se lepo sve u sobu, hotel, sve super. Dolazi Lepomir uveče da mi vidi formu, pošto se vraća za Beograd, da pokupi kamermana Đoleta. Dolazi naravno sa Vladicom, gledaju me, okreni, obrni, slegaju ramenima, prevrću očima.
Ja, reku, šta je sad? Opet nije dobro. Ja, međutim, znaš šta, ja sam taj dan radila. E, to je to. Radila sam do 3, onda kući trči da se spremim. A radiš na nogama? To je jako bitno. Radim na nogama, da. Stojiš ceo dan? Stojim ceo dan. Tako da sam valjda i umorna bila od svega. I malo stresa. I malo stresa, da, stresa. Nekih okolnosti, drugih? Drugih okolnosti, stres, tako da verovatno je sve to uticalo malo na tu uveče formu. I onda ja oka nisam sklopila, naravno. Ja kažem, ću moći da spavaš. Da, oću ustajanja opet. Jao, ako ti je zuteku, ja sam samo 2 sata, 3 sata spavao to noć. Ja sam celu noć kontrakcije radila i mislim se, hajde, pojavite se, gde su mi žiti. Jao, boja, da. Znaš ti šta je meni bilo u glavi dok sam se vozio? Ova je sigurno jela, pila i masno, i slano, i slatko, mešala, pomešala ulje i vodu. Preko, šta je, bre, brate, jednog mišića, kao da se zalila cela. E, ali ja još moram nešto da ti kažem, sad da ti priznam. Aj. Pošto nisam do sad smela. U tih 5 nedelja, da. Ja sam takve napade gladi imala, da ja uopšte nisam mogla se sidržavam i kontrolišem. Znači, ja sam bukvalno 7 dana pre... da li predržavnog, ja sam jela i pitu, i torte, i sve živo. Hardcore. Sreća pa je Bog dao ovakvu genetiku, ljudi moji, da ti kažem pravo, ja tebi sada priznam. Isti sam ja bio kad sam se spremao za Arnold, pa sam se krio od naroda tako što odem kupim 10 kugli Rafaelo ušće i nosim ih i trčim u WC i sednem na WC šolju da me niko ne vidi i ližem. I kažem sebi, brate, gledaju me ovi ljudi, znaju me sa televizije, znaju me kao spreman sa zarno, pričam na veliko i na široko, proći neko kroz ušće, vidjet će me da ližem standard, kada će, pa koga ovaj laže je? Ne, ali znaš šta je, ja ceo dan izdržim iskrenu, sve super. Ali kad padne noć? Noć kad padne, ja celu noć jedem. Prka, ne moraš spavaš. I ne moraš spavaš. A, znači, oči ovako budna non stop. I šta da radim, ajde da jedem, pogledam se u ogledalo, kažem, ma top mi je forma. Da, ja malo. Stižem sve, mogu malo. Ali stvarno je tako, bukvalno 3 dana pražnjenja je meni ono... A znaš ti, da imamo ja i ti sreću, pa smo predodređeni za ovu priču. A, recimo, Milica, da to jednom uradi, u njenih 12 nedelja. Ona bi se upropastila. I ona mrzi meni tebe, mislim, ne mrzi, nego ona kaže jebem vas, kaže, ko vas je napravio tako, kad možete. Neki ljudi u sportu imaju taj genetsku predodređenost i onda fejkuju, lažu, varaju, što bi ja rekao. Dok drugi imaju ono što mi nemamo. Najverovatnije, nije to karakter, nego kad vidiš da ti se može, ti kao ajde. Da. Jel to? To. Vidim da mi se može, vidim da, znaš, stižem sve. Stvarno, prvi put kad sam se spremala, ono, sam striktno sve vodila računa, pazila, nijedan, ono, valjda sam bila euforična prvi put, mi je htjela sam, ono, da izgleda to sve maksimalno dobro. Uh-huh. Međutim, hajde, imali smo taj peh, sakasnili na binu. Za to je kriv Dušan. Dušane, bre, brate. Dušane, a što mi uzimaš u dužine? Nema veze, ali sam, zato sam sad pred ovo takmičenje pojačala kardio, radila sam 2 treninga dnevno, možda 7 dana. Da, e, to me zanima. Kako je išao taj takmičarski tok priprema? Kako si ti to radila, vežbala, eto, kaži, pa, možda ljude kako, zanima? U odnosu na prvi onaj put, baš sam onako imala mnogo jače treninge. Pa morala si. Da, zato što sam imala malo vremena i onda sam htjela u kratko vreme, ono, znači, baš sam forsirala noge najviše, zato što nam je to bila slaba tačka prošli put. Danas ćeš da držiš trening ti meni noge. Noge, gledajte, ima sad da ti ovaj klecaju nogice. Da. Tako da, ono, kad me pitaju koliko uradiš sklekova, ja kažem sve. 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 Bravo. Tako da one ploče su išle sve na maks. Znači, ti bio i heavy duty system, malo, malo si, voliš ti to, znaš kad smo počeli da vežbamo, ja ti govorim polako, stani, ovo je bodybuilding. On kaže polako, pickanje, ali... Pickanje, ali ova magare dok stavi ali na tovar. Ali nema ništa od pickanja. Reko, kad te ponese. Pusti ti pickanje, pope treća, ne. Ne, tako da ako će ljudi, neko ko nas sad gleda, slušam, sprema za takmičenje, znači, samo najjače, sve.
na maks. Eto, znači vidite ovako. Može Lepomir, to pickanje, njemu se može, može se i meni, ali, ali da nisam pravila pauzu od 3 meseca, da. Moglo bi mi se. S obzirom da sam pravila, onda je bilo na maks sve, tako da smo baš lepo napravili. Da kažemo isto, da si samo 2 časa imala pozinga, generalno da, smatram da. Da tebi ništa ne zaostaje i da si predispozicirana za ovo, osim vladanje binom koje se stiče rutinom, godinama, ali moraš da imaš malo i urođeno toga. Da. Ne znam, šta je bilo onaj dan tebi na takmičenju? Koji dan? Pa zadnjem ovom takmičenju juče, gde si pobedila? Ne znam, ja jednostavno kad izađem na binu, ja, znači, mene takav grč uhvati, ja osetim grč u licu svom. Znači, kao ja, da ti neko stegne vilicu. Kao da mi stegne vilicu, ja hoću da se smijem, ali znaš kad ne, može. Ne možeš, ono... Nema šanse. Do momenta, valjda, dok nisam se opustila posle, onda rekao, hajde. A znaš kada si se opustila? Ja ti kažem, prva si, najbolja si. Ja znam da ti mene uvažavaš i voliš i sve i slušaš i ovaj, da veruješ posto u moje reči, ali ne mogu da te opustim. A stvarno te ne bi nikad lagao, rekao bi ti druga, prva ne znam. Kao što sam ti rekao na državnom kad smo bili, rekao sam ti od taj dan. Da. Čini mi se da je ona premnija spreda, a ti od pozadnje. Ne znam šta će biti. Tako sam ti sada rekao, kad sam vas vidio na bini, najbolje si. Odmah sam ti rekao i tako je bilo. E, tek sam te sa tada opustila. I onda sam se smijala oko glave i onda sam taj osmeh vratila za sve ovo što se nisam smijala. Ali ne, znaš šta, stvarno Dijana je ovaj... Dijani, još jednom da se zahvalim na ta 2 časa pozinga. Žena ima bebu i sve to, izašla je u susret. Svaka je čast, tako da baš zbog toga... Da, i ima... to mi je baš pomoglo, mogu ti reći. Jel da? Da. Mnogo. Mnogo, da. Valjda mi je nekako i ona ulila tu neku sigurnost da sam ono okej, okay, da sam Dijana dobra. Dijana ima taj moment da sa takmičarkama prenesim, Dijana je dobro vladala binom. Od prvog njenog pojavljivanja na bini, ona je koketirala s binom, odnosno bina je voli, ima taj dar, kao i ona Duška. Da. Da se ponaša dobro. Ali ja sam i to jutro poslao tvoju sliku, kaže bombetina. Jer vidi, ja te gledam stalno pa mi uvek dobro dođe neko ko te ne vidi često da nam kaže. Stvarno, ujutru kad sam došao iz Beograda, ja kad sam te video, ja kažem, e ovo čekam je da vidim. Ovo je forma. Ovo je forma. I videla si oduševljenje. Još nisi mi dao da jedem šta sam ja pripremila sebi. Šta si ti pripremila sebi? I ti kad si otišao. Rekon će da me puni džemom i pirinčem, nema ništa od toga. Ja sam kašiku linoladu sama je. Kašika linolada, ide punjenje. Vidio sam ja ujutro si prepunila, brate. Ali gledam i kažem, nema vrućine, nema ništa, ja kažem. Pa čoveče, kako bre, više nema. Ne, mene tek forma, ono, posle 3-4 dana krene insulin. Da šljaka. Ludilo, da. Ali vidiš, mnoge takmičarke i takmičari se brzo zavodene. Odnosno, šta se desi? Desi se da ljudi na silu izbacuju vodu, upotrebljaju diuretike i onda, kad prođe takmičenje, ona voda se vrati, da. Pa se uduplira. I onda budu po 5-10 kila teži nego na danu takmičenja. Evo, ti si danas super izgledaš. Da, ja ću tek da budem svakim danom sve bolje i bolje. Bojana, bilo je ovo još jedno fino iskustvo. Prelepo, da. Meni da. Je inače ceo taj pripremni taj deo baš onako me motiviše i za trening, i za ishranu, i za sve. Tako da sam ja baš, da kažem, primila se na ovo sve. Pa nećemo da te ladimo. Tako da do proleća, sad ide spremanje, imam plan, sve kako Bravo. Šta. Tako da treninzi se nastavljaju najnormalnije. Mm-hmm. I ishrana ide se samo punjenje. Samo se punim. I onda za 7 dana... Nemoj da prepuniš, brate. Ovo je šta sam htio da kažem. Meni je drago što je Bojana sa mnom u timu. I u našem i u mom timu, i što imam još jednog više šampiona, što sam eto na neki način i održao svoju reč koju sam je dao kad je počela i ušla u takmičarske vode. Svi vi koji želite da stupite u kontakt s Bojanom,
čujete kakav je njen program, da vidite i konsultujete se sa njom u vezi možda vašeg programa ili ti na neki način nekih individualnih vođenih treninga ili plana i programa iskrene, pošto ja to više i ne radim jer nemam vremena i mesta. Možete se obratiti posebno devojke Bojani na njen Instagram profil koji će biti u opisu ovog videa da sarađujete. A Bojana, kakvi su ti planovi? Ništa dalje, šta radimo? Proleće, NPC, šta proleće. Proleće? Znaš kako? Bitno je da ti budeš zadovoljna i srećna ono što radiš i sad uživaš u ovoj šampionskoj slavi po meni i da jednostavno malo popustiš. Odnosno, jedan mesec, ne da se opustiš kao što si prošli put uradila, nego nema, popustiš. Ja ti obećavam, sad tu sam za tebe kad god treba i šta god bude mogao. Vi ostanite nas, pratite, moj kanal, naš sve koji činimo Alpha Body Team. Sad je došlo vreme da Bojana meni drži neke treninge. Moraš da se zahvališ svima, tvojim ljudima. Ko ti bio dobro, tebe da se zahvalim tu? Svima i moram da se zahvalim sad ovaj ovde, da se zahvalim Stefanu. Da. Kiropraktičaru. Ja ti pomogu, jest? E, da, imala sam problem, znači možda tri nedelje, dve, tri nedelje pred državno. Ja sam mislio da to nije ozbiljno toliko. Ma, znaš kako me rame bolelo. Nisam mogla da podignem ruku, plakala sam. Znači, ne mogu da ustanem iz kreveta, kući, plačem. Mamu zovem da mi da lek neki, da namamažem, ne znam, užas, rekao, ne znam kako ću uopšte izdržati. A znaš kako se desila ta povreda? Ne, znaš da sam ja onako na zagrejavanju osetim onako malo nešto, ali rekao, ajde, nije ništa strašno i baš nisam ni forsirala rame, međutim, pomerio mi se lakat bio i Stefan je stvarno me spasio, otišao sam dva put kod njega, kao rukom odrešeno što se kaže, ne, stvarno me spasio taj čovek, tako da reklamu mu ovde udari. Hoću, srećom, pa imamo Stefanu. U timu jednog mladog momka, da. A dobrog stručnjaka. Ma strašan, majke mi. Da. Znači, vidiš kakav je tim, svi su vrhunski, ti držiš krunu u body fitnessu, Milica u wellnessu, sad ćemo Draženu da ubacimo u bikini, to su tri devojke, imamo kiropraktičara Stefana, imamo Vladicu koji je tu kad treba da sve da popravi, da pokaže, imamo Dijanu koja je tu, sa bebom na videokolu, drži dete malo, Vladicinog sina, drži ga i pokazuje Bojani, neskromno deli znanje i ja sam joj zahvalan što je tu za sve naše takmičare i ja se nadam da ćemo sledeće sezone, imamo samo 6 meseci, smo u, da kažemo 6 meseci ova priča živi, već pola godine. Sledeće sezone ćemo biti jači duplo i bolji duplo. Sigurno. Eto, hvala vam na pažnji svima što nas gledate. Ovo je bila Bojana Komarica, naša šampionka u body fitnessu prestižnog Diamond Kupa, koja zaista možda bude primer većini devojaka, da ne uzimamo njene godine i to sve što sam ranije rekao, a ponovit ću, ona ima 39 godina i troje dece, pa vi vidite gde ste. U prošloj epizodi ste gledali kako Bojana izgleda na bini, a sad ćemo da vidimo kako Bojana vežba.